Evo, ljudi dožive ih i ja klima uređaj. Montirali smo ga iznad frižidera. E, sad ću da izađem da snimim spoljnu jedinicu. Ali mi se ne sviđa, ljudi, što su mi uvalili prljav kabal. To mi je baš, baš sam se iznenadio. Evo ga daljinski. Kažu da mogu da instaliram neku aplikaciju pa da govorno komuniciram sa klimom. Spoljašna jedinica. Drago mi je što nije bučna. I obećali su mi neki ljudi iz TikToka da će da mi kupe i plate montažu. Onda se kum ponudio i rekao da će on da mi kupi. I posle sam saznao da nije kum, nego da mi je majka kupila klimu na rate. I to je dokaz da ljudi, jedna je majka. Tražio sam da sprovedu ovaj tabla poluka. Rodila je jabuka. Malo ih ima, ali je bitno da nisu prskane. Evo i orasi su ove godine rodile, ali imamo komšinice veverice, one vole da jedu orahi. Evo i Dunja je rodila. Ali zato ljudi, šljive ništa. Ova jabuka ništa. Taj se takođe nikakav rod. A zato je rodila ova betonska petuljka.